Posle dobre igre u Kruševcu, košarkaši Pirota ostvarili su pobedu i u trening utakmici protiv Mladosti i Smederevske Palanke u hali K rezultatom 87-77. Rezultat je naravno bio u drugom planu. Trener Marko Spasić zadovoljan je ovom probom. Rezultat sasvim u drugom planu. Zahvalio bih se ekipi Mladosti i Smederevske Palanke na fer i korektnoj igri i što su došli ovde da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu. Oni su jedna dobra ekipa. Kao što ste videli, dosta kombinacije i mene i trenera drugog, da trenera Ivana, tako da nije veliki reper. Međutim, videli smo u kom smo stadijumu, napredujemo i taktički i fizički, što je najbitnije. Sigurno da nismo na 100%, bilo bi glupo da smo u početku septembra na 100%. Nastavimo da treniramo, sreda je dan bio za igru 5 na 5, ovo je bila igra 5 na 5, sutra krećemo u salu, znači nastavljamo dalje. Najbolji u čerašnjoj pobedi bili su oni najiskusniji. Đonlić je postigao 18, Borko Đorđević 16, Filipović 13, a Vukićević 11 poena. Dobro je što grizu mlađi igrači na čelu sa Radulovićem, Stefanovićem, Vasićem, Kovačevićem. Ovo je potpuno novi tim i potrebno je strpljenje. Kao što rekli ste, strpljenja treba, to je sigurno. Mladi momci, nismo još ni jedan trening u kompletnom sastavu. Dimitrije Đorđević se priključio, počeo da trenira sa nama, međutim još nije spreman za utakmice, ipak je povreda od 2,5 meseca, treba da prođe vreme za uigravanje i za sve, tako da čekat ćemo još uvek sa njim. On nam još jedan spoljni igrač, gledamo da doselektujemo ekipu sa jednim ili još dvojicom igrača, međutim tražimo na tržištu, ali tražimo da bude onaj pravi ko će da se uklopi u naš sistem, pre svega kao osoba, da bude dobra, da nam ne pokvari ovu hemiju što imamo perfektnu i sve ostalo, igrački da bude dobar, pa tek onda da dovedemo. Nećemo preko noći dovesti nikoga, nego čekamo isključivo da bude neko kvalitetan i ljudski i igrački da bi nam doveo, da naš tim bude bolji. Narednu probu košarkaši Pirota imaće tokom vikenda. U Sofiji igraju s ekipom Levskog. Prvenstvo druge muške lige počinje poslednjeg vikenda u septembru.